Ja, bilo lepo u šetnici, a? E, a meni je nešto mnogo vruće, tebi? I meni. Uf, ja moram malo da legnem da dremnu. Hoćeš i ti malo? Hoću. Ajde, lezi tu malo, na jednu popodnevnu dremku. Ajde, dođe da se zagrlimo. Bravo, da, to je taj broj.
Anja, zauzi to je. Čekaj, probat ću još jednom. Joj, zauzeto je. O, ovo se sigurno nešto dešava. Koga sada pozovemo? Zovi policiju! 192! Da, pozvat ću policiju. 192. Marija, i policija je zauzeta. Pa koga ćemo sada zovemo? O, ne znam, ne znam. Čekaj, ostala nam je još služba za obaveštenje i uzbunjivanje. To je... 1985. Da, 1985. O ne, i ovaj broj je zauzet. Ovo se nešto mnogo strašno dešava. Ja ne znam šta ćemo da radimo, ne znam koga više da pozovemo. Postaje prilično vruće. Mama, i meni postaje mnogo vruće. Jeste, Arija, mnogo je već vruće u stanu. Moramo nekako da izađemo odavde i da potražimo pomoć. Kako ćemo? Slušaj me. Telefon da stavim. Budi tu, stani ovde kao ja. Sada ću ja da se opet popenjem tu, na sto, pa ću preko ovog jastuka da dođem do stolice i kad ti ja kažem onda se ti polako prebaci. Jesi li me čula? Polako, sačekaj me tu, stani iza mene. Stani iza mene. Čekaj me tu, nemoj da mrdaš ništa, moram da te gledam. Evo tu sam. Oh, vodi računa. E, Arija, probaj nekako, idi sa druge strane, kraći je put. Idi s druge strane, skroz tamo, tako. Ajde sada prvo ručice prebaci na sto, prebaci ručice, savi se. Tako, ajde, polako, vodi računa, srce moje, polako. Odlično, stani tu, čekaj sada. Ajde, Arija, požuri, dođi do mene, ajde na jastuk. Ali mama, vidiš, jastuk je počeo da gori. O, ne, izgorit će jastuk. Arija, moraš brzo da skočiš, neće moći da se vrati kod tebe. Brzo si ne skoči, brzo. Sanjala. O, Arija, čerkice moja, lepa, budi se, sine moj, šta budi je bilo, se. Joj, Arija, imala sam mnogo ružan san, mnogo ružan. Šta si sanjala? Joj, ne pitaj me, sanjala sam, zamisli da nam je stan pun lave i da nisam mogla da nas izbavim. I onda kada sam pokušala, ti si se popela na sto i trebala da skočeš i onda si mi... ispala u lavu, joj grozno, ne smijem ni da mislim, uopšte. Mama, svašta ljudi sanjaju. Joj, jest. Moram da se smirim. Čekaj, evo su vesti. Da čujem malo vesti, da skrene misli. Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite najnovije vesti. Danas je došlo do erupcije jednog od najaktivnijih vulkana u Japanu. Erupcija je bila toliko jaka i toliko snažna da se čula čak i na nekoliko desetina kilometara od samog vulkana. Srećom, nastradalih nema. Prelazimo na druge teme. Jaoj, sad znam zašto sam sanjala lavu. Je, znaš ti, Arija, da dok... mi spavamo, mi zapravo možemo da čujemo zvukove oko nas. I onda mozak registruje te informacije i mi možemo da sanjamo onda slične stvari. 100% je išla ova vest dok smo spavali i ja sam to nekako čula i sigurno sam zbog toga sanjala svu onu lavu i sve one gluposti. Svašta. Nije svašta. Ako hoćemo mirno da spavamo, bolje da nam bude isključen televizor. A da pustimo neku muziku? E pa vidiš, može neka tiha, onako umirujuća klasična muzika, ali veruj mi, san je najbolji, najmirniji ako spavamo u tišini. Veruj mi. Ej, ajde sada idemo malo da se razdrmamo, idemo u još jednu šetnicu, ti i ja. Ajde.